Dobrodošli u šumsku čaroliju. Priča o ovoj maloj gljivi započinje posve čudnovato. Mnogi od vas ne zanimaju ovako male gljive. I to mi je razumljivo. Vi volite da jurite smrčka, volite đurđevaču, volite one prelepe vrganje, volite bukovače, runice i tako te ostale snažne, jake gljive koje su onako dobre za upotrebu. Ova gljiva nema ništa od svih tih gljiva, a ona ima nešto drugo. Možete li na trenutak da zastanete i da zajedno sa mnom doživite ovu gljivu? Zapravo, pokušajte da razumete zašto radim ovaj video i zašto želim ovu gljivu da toliko glorifikujem, da je toliko uzdignem. Pokušajte da osetite zašto osjećam toliku ljubav i toliku želju da joj dam odu pohvale. Zapravo, ja vam opisujem moment kada sam morao da stanem i morao da stanem pred ovom gljivom, da je podignem i nekih dobrih 20 minuta da se divim njenoj lepoti. Dakle, pokušajte da me razumete za japurenog i zadihanog kako jurim kroz gustu travu, bežeći od krpelja i toliko zainteresovanog da nađem tog čuvenog smrčka i tu čuvenu đurđevaču i nezainteresovan za bilo šta drugo. I odjednom 20 minuta pauze samo zbog ove gljive. Ono čime me je ova gljiva zaustavila, bila je njena boja. Jer ovo je jedna neverovatna kombinacija za mene. Baš ovako kakva jeste. Brown, crnkasto brown, ili da kažemo tamnije brown, i jednom prelepom žutom drskom na koju raste. Dakle, žuto-brown kombinacija. Evo i sami možete da vidite. I taj trenutak, gledajući, prosto nisam mogao da se pomerim, da idem dalje. Nisam mogao da idem dalje, da tražim smrčka. Hteo sam da se divim. I ona me prosto potakla da razmišljam o lepoti, o proleću, o tvorcu koji je dao ovu lepotu. Jer da sam nastavio da jurim za smrčke, to bi prošlo u onoj zadihanosti, u onom uzbuđenju, na kraju nekakvoj sreći što sam, eto, nabrao toliko gljiva. A da sam samo ostao na ovoj gljivi, bilo bi mi dovoljno. Jer ona je učinila mnogo više nego što sam kasnije našao đurđevača. Ona je učinila mnogo više. Znači, ona je pozvala moju dušu prosto da se divim boji, da se divim Bogu koji je dao ovu boju i da vidim ovaj vetar kako duva i da čujem ptice kako pevaju i da prosto taj trenutak bude rajski trenutak. Znajući da postoji kreacija, da postoji sreća, da jeste zagušena na ovom svetu, ali da će tvorac to sve da obnovi jednoga dana, baš upravo ovako kako je i sve ove lepote, posebno gledajući ovako jednu lepu gljivu i darivo. I sad na kraju, ko razume, shvatit će, ko ne razume, neće da shvati. Onaj ko će shvatiti, dovoljno je da pogleda u njenu boju. Samo to. I mislim da sam i previše rekao i da je samo bilo, moglo da bude dovoljno da vidite boju i bez nekog govora, ali eto, ja sam želeo da joj dam malo više pažnje.
dakle Pluteus romeli.